jer sada, kao što je već rečeno, nećemo čekati pasivno, nego ćemo direktno tragati i u onim grupama koje ne pokazuju nikakvih simptoma i znakova infekcije. Međutim, napominjem da bez obzira na povećeno testiranje koje će sigurno da usledi u narednom periodu, mere samoizolacije i socijalnog distanciranja nemaju svoju zamenu. Znači, one su ovde ključne, jer nema nikakve svrhe da svako jutro se svi mi testiramo ukoliko ćemo posle da se krećemo i do kraja dana može da se promeni naš status kada je u pitanju ova infekcija. Znači, i dalje mere socijalnog distanciranja i te kućne izolacije su osnova, samo što ćemo sada povećati indikacije za testiranje koje se pre svega odnose na zdravstvene radnike i na kontakte bliske, porodične kontakte sa osobama koje je potvrđeno ili se sumnja da ima infekciju. U narednim danima ćemo striktno razraditi sve procedure, ali jeste suština da mi tragamo za virusom i da ne dozvolimo da iz osobe koja trenutno ima infekciju pređe na novu osetljivu osobu. Kao što je već rekla koleginica, koliko god da se zadržava ovaj virus u spoljašnjoj sredini, on jedino može da se razmnožava u našem organizmu, tako da mu mi omogućavamo sve uslove za opstanak. Tako da je naša uloga da to sprečimo i da zaustavimo taj lanac prenošenja infekcije.